Šta se, ne, uglavnom, CDVita, kaže, prirodna izvorska voda. Aj snimite vlog kako usipate tu prirodnu vodu. Kako ja tebi da verujem? Ja ne verujem sebi, a ne tebi, bre, CDVita, bre, glupava. Dajno, napravi vlog, e, pozdrav ljudi, evo CDVita, evo prirodna izvorska voda. Oni sipaju česmuraš na 100%, lažovi, bre, lažovčine, bre. Kakva prirodna voda? 9 vitamina, gde su ti vitamini? Kako vitamin može da bude tu 30 godina, brate? Nemoguće, ovo je laž svetska. Ajde, promo, znači, ukus, da vidimo ljudi, ukus limete. Ajde, imamo, da li ima ukus limete? Ajde, pomoć Bože, sreće, zdravlje, da se ne otrujem i to je to, GG. Nemoj zezat da se stvarno vrata otvaraju, a sada možemo, majke mi moje, nemoj se zebati, imat ćete problem. Poslagaću se kao pičke, bre. Šalim se, ljudi moji. Lajkite, ljudi, stream, ajmo, još 1000 lajkova do 6K. I udarite subscribe, ko se subscribe dobija pozdrav. 3-4 sada, imam kakve cijete. A ko da probavam, uragan, brate. Osveži. Osveži, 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 boga mi. Ovo kupite svakoj devojci. Ovo svaka devojka se prima na CDVitu. Nije loše, boga mi.